Predsednik parlamenta Vladimir Orlić rekao je danas da će se utorak 6. februara održati konstitutivna sednica Skupštine Srbije u novom sazivu i da očekuje da će svi poslanici verifikovati mandate. Orlić je, govoreći o mogućnosti odlaganja konstituisanja Skupštine, rekao da partije bivšeg režima misle da će sednicu Skupštine da zakazuje poslanica Evropskog parlamenta Viola von Kramon i da je to pokazatelj kako oni zamišljaju državu i kako bi je vodili da imaju vlast. Neće niko izvan Srbije da određuje rezultate izbora, da saziva sednice ili uređuje rad naših institucija, rekao je on. Predsednica vlade Ana Brnabić izjavila je da će Srbija zbog najnovijih događaja na Kosovu i Metohiji zahtevati održavanje sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija i navela da opozicija i opozicijni mediji u Srbiji za situaciju okrivljuju predsednika Aleksandra Vučića, a aboliraju Aljbina Kurtija, kome je glavni cilj etničko čišćenje Kosova i Metohije. Sednica Saveta bezbednosti i dalja borba za naš narod na Kosovu i Metohiji neće biti laka i ja mogu da razumem šta radi Kurti, ali ne mogu da shvatim zašto nema oštrije reakcije međunarodne zajednice, rekla je premijerka Ana Brnabić. Posle više od 2 decenije na Vojno-medicinskoj akademiji nastavlja se program transplantacije rožnjače. U novembru prošle godine uradili su 2, a početkom ove još 2. Unazad par meseci uradili smo 4 uspešne transplantacije rožnjače. Pacijenti su dobro, trenutno su na nekom režimu kućnog lečenja, dolaze sami na postoperativne kontrole, kaže načelnik klinike za očne bolesti na VMA pukovnik profesor dr. Mirko Resan. Donor može biti preminula osoba ili osoba kod koje je konstatovana moždana smrt, ali u oba slučaja potrebna je saglasnost porodice. Sama operacija ne traje dugo, do sat i po, radi se u opštoj anesteziji i prethode joj različite pripreme. Više od 500 poslodavaca prijavilo se na konkurs Privredne komore Srbije za uključivanje u dualni model obrazovanja za narednu školsku 2024-2025. godinu, među kojima je 35% novih koji do sada nisu bili uključeni u realizaciju tog modela obrazovanja. U programu će učestvovati oko 4300 učenika. Jedna od novina je naknada za đake koji su se prijavili za deficitarna zanimanja u iznosu od 5000 dinara, što će biti definisano adekvatnim konkursima. Poslodavac po zakonu o dualnom obrazovanju ima obavezu finansijske podrške đacima u iznosu od najmanje 70% od minimalne cene rada za svaki dan proveden u učenju kroz rad. Uredbom o finansijskoj podršci i dualnom obrazovanju predviđa se i da sve kompanije mogu da ostvare pravo na uložena sredstva u isplati naknada u visini od 50% od uloženih sredstava, što je značajna podrška naročito mikropreduzećima. Drugog dana teniskog meča između Srbije i Slovačke u Kraljevu tim predvođen selektorom Viktorom Trojickim ima nezahvalan zadatak da ostvari 3 trijumfa, odnosno plasman u drugu fazu Davis kupa. Teniska reprezentacija Slovačke vodi sa 2:0 protiv Srbije u Davis kupu. Lukaš Klein ostvario je pobedu nad Miomirom Kecmanovićem sa 2:0 po setovima 7-6, 6-2. Dušan Lajović poražen je od Aleksa Molčana sa 2:1 po setovima 6-4, 2-6, 0-6. Drugog dana duela prvi na teren Kraljevačke dvorane Ibar izaći će od 13 časova Nikala Ćaćić i Miomir Kecmanović, dok bi za Slovačku u dublu trebalo da nastupe Jozef Kovalik i Igor Zelenaj. Po završetku dubl meča biće odigrana 2 preostala single duela. Kecmanović će prvo igrati sa Molčanom, a potom će se sastati Lajović i Klein. Pobednik u duelu Srbije i Slovačke plasiraće se u grupnu fazu koja je na programu u septembru, dok će poražen u istom terminu igrati meč za ostanak u svetskoj grupi Davis kupa. Do kraja dana na zapadu i jugozapadu Srbije smanjenje oblačnosti, u ostalim krajevima pretežno oblačno. Vetar slab i umeren, severozapadni, na severoistoku Srbije povremeno jak. Najviša dnevna temperatura od 9 na jugu i jugoistoku do 14 stepeni na zapadu Srbije i u Negotinskoj krajini.